ništa ja posebno ne bi dodao na sve ovo što ste do sad vidjeli, pročitali i čuli, sem da uvek danas, rekao sam malo pre, danas, juče, sutra, svaki dan u uniformi je isti i svaki dan ne bi želeo da se dešavaju takve stvari, ali ako se dešavaju, tu smo. Kako ja, tako kolege, tako svi pripadnici moje jedinice, mislim bi svi pripadnici vojske da bi isto postupili na isti način, jer život civila, nedužnog i nezaštićenog je bio u pitanju. Ja kući imam ženu i dve ćerke, to su ženske osobe i ljudskost je bila ta stvar koja je, nisam razmišljao uopšte o strahu, ni o čemu, bilo mi je samo na pameti cilj, prvi, glavni, osnovni, da što pre njega sklonimo te žene. Jeste li svjesni da ste rizikovali svoj život? Da, toga sam kasnije postao svjestan kad sam se čuo sa ženom i kad je počelo priče, pa šta da je ovako, onako, to je moment taj i tad se ne razmišljao baš o tome, nego onome kako nekom isprečiti da nekome oduzme život. Kažete da bi vaše kolege učinili isto? Sigurno sam. Pa evo, pritekli su mi u pomoć, da nisam bio ja tu, da neko od njih, oni bi uradili to. Siguran sam 100%. Znam, poznam ih. Poznam sve njih. To su ljudi pravi i to nema greške. U ime vrhovnog komandanta Vojske Srbije, gospodina Vučića, u ime Ministarstva odbrane i u moje lično ime, ja želim da čestitam ovim dragim ljudima, ovim hrabrim ljudima i da im se zahvalim u ime čitave Srbije. Oni su dokaz zašto se vojska u Srbiji voli. Oni su primjer šta znači biti pripadnik vojske. Oni su onaj razlog zbog koga volimo i poštujemo uniform, oni su onaj razlog zbog koje svako dete kada vidi vojnika na ulici zna da je tu i pravda, i zakon, i sloboda, i da je zaštićeno i čuvano samo zato što vidi srpskog vojnika. Oni su uradili ono zašto su obučavani, ali više od toga. Oni su uradili ono što su, zašto su stvoreni kao ljudska bića. Želim da im se iskreno zahvalim u ime čitave naše države i da im kažem da sam po naređenju vrhovnog komandanta doneo meru o njihovom nagrađivanju i da se više od nagrade mogu da računaju na to da će se i njihova vojska i njihov narod uvek ponositi baš njima. Oni su pokazali kakvi bi mi trebalo da budemo, kako bi svako od nas trebao da bude i da se zamislimo kada nismo kao ovi momci, da se zamislimo kada se ne ponašamo kao oni, zašto je to tako. Ovo društvo ima puno da nauči od njih i ovo društvo i na ovakvim primjerima treba da zna zašto ulaže u svoju vojsku. Ulaganje u ove ljude, ulaganje u ovu vojsku i ulaganje u Srbiju, ulaganje u ono najbolje u Srbiju.